Ljudi, ja sam vas Kejs, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas ćemo, ljudi moji, igrati GTA 5, znači ponovo se zezamo u Romu u Los Santosu. Uzimamo kao i uvek neki autić na koji, na primjer, koji to može auto da bude. Evo, nek bude ovaj. Tako. Idemo. Obavezno bacite like i subscribe na ovom klipu da budemo najjači. Imamo 14 suba. Sasvim okej. O, brate, mislio sam da kao napravimo nešto na skakalnicu. Ljudi moji, ne znam gdje se nalazi onaj object spawner gdje možemo da spawnujemo skakalnice, šta god hoćemo. U, evo neki ljudi. Ojo, moguće, brate, da ih nismo udarili. Ajde, to. Joj. Jel smo se zaglavili? Nismo se zaglavili. Ma nema tu nigde da se zaglaviš. Idemo u tunel. Opa. Vidite ovo kako izgreba naš auto. Kao od mačih kanđi. Opa, bato, vidi ovu usporeni snimak. Padanje, ali izgleda da ćemo ponovo umreti, jel tako? Pa izgleda da je to sigurno tako. Umreli smo, brate moji, 100%. Možda panemo i na ovog crvenog auta. O, stun jump, ljudi moji. Ovo je bilo jako blizu, ljudi moji. Jako blizu. Čak smo iskrivili ovaj znak, ladno, brate. Odlično. Idemo ovdje. Odlom smo ga pomupali. Ljudi moji. Upa, gdje smo mi otišli, ljudi moji. Kako smo se izbacili, mi smo bili na onom mostu tamo. Čekaj da se popnemo ovdje. Nismo umrli, dobro je. Ajde, uzet ćemo ovog. Ajde. Ovo što ovo žena i muž voze. Dobro, izbacili smo ženu, još samo ovaj da izađe. Super. I uzeli smo ovo. Jedan veoma lep auto i krećemo. Opa. U, sad je ovo je valjda Mount Chiliad. Nije ovo Mount Chiliad. Idemo sad da se polupamo. Znači idemo da se mi lepo polupamo. Na tamo onaj vrh planine. Dobro, ljudi moji. To ima Jelena. Joj, bre. Tako. Idemo sad gore na planinu. Joj. Dobro, ljudi moji, idemo. Da se slupamo. Nema čekanja, nema zajbancije. Lupamo se. I
i vrtimo se ko čigra i lepo smo se poupali. Idemo nazad na autoput. Ako nema ograde. Kakvo razaranje. Evo ga. Evo ga putić. Umrli smo, ljudi moji. Opet smo umrli, a lepo smo skočili. Tako da, ljudi moji, ponovo izlazimo iz bolnice i krećemo opet u Zezanciju. Ajde bre. Javljamo vam se kad mi nađemo neki auto. Ljudi moji, našli smo ovaj neki mini i idemo, ljudi moji, u driving. U tunel. Lepo smo se mi okrenuli. Pravo na most. O, pa ne možemo, promašio sam. Promašio sam tamo gdje možemo da skočimo na autoput. Pa to je onaj Cadillac koji smo polupali. Jel sam ga ja sam polupao, nisam siguran. Baš smo ga razarali. Mislio sam da skočim. Sad je pada kiša. O, Santosu. Idemo ovdje da napravimo. Opet sam promašio ovaj skok. Udario sam u stubić. Ajmo do njega. Lepo smo se rokali. Sad je malo sporiji. O, nema veze. Nek bude tako spor, nema veze. Kako smo ga preskočili. Idemo sad na ovaj most. Sad je malo spor, tako da ćemo uzeti neki drugi auto. Da vidimo koji možemo. Ajde vam se kada uđemo u neki auto. Ušli smo, ljudi moji, u lijep auto. Lijep kulturan auto. Lijep kulturan autić. Idemo u suprotni smjer. Stigao je Deda Mraz.
Baš smo polupali ovog smarta zato što je mnogo mali. Evo isti takav auto. Kao naš. Ajde bre više. I ovog minija smo isto kulturno iz porokane. Ovo je baš bio opasan udarac. Možemo na ovo i da preskočemo, super. Da idemo u suprotnom smjeru. Da udaramo neke. Neka vozila. Opa. Dobro. Sad možemo malo da ubrzamo, pa... No, nema veze, ajde. Evo, vidi se tamo neka planina. Opa. Dobro. Ajde više prođite, ajde. Njega ćemo da poguramo. Tako. Idemo malo na planinu. Odlično, ljudi moji. Ovdje ćemo se parkirati i završit ćemo ovu epizodu. I eto, to je to, ljudi, od ovog klipa. Ako vam se sviđa, ostavite like, subscribe i pozdrav.